ok? Da to ne pomešate te dve pozicije. I ovo je treća pozicija koja da drži gore ovdje. Razumiješ? I ovo. To nisu iste pozicije i ova dole pozicija. Znači sad vežbamo tu, znači kad te uhvati, ok? Da uvežbate odbranu. Ok? S koje ćeš strane, kako ćeš? Ajde, evo je sad ovako, znači ti, vidite li se? Vidim, džepaj. Gledaj, kad hvata za vrat, gledaj ovo. Znači čim hvata za vrat, ova ruka ovdje, nogom izlaziš nazad. Ova ruka udara, drži se za vrat, ti šlepaj, ne daj, stisni. Stisni, a šta si stisnu, ni ne daviš možda. Znači ova ruka je ovdje da ne primakne glavu. Znači, ok, udariš ga tu, znači vidi, bum, ok, i hvataš za facu. Ok, i za nogu kao u onoj tehnici. Drži ti za vrat. Ok, i odavde, hop, i isto ono što smo radili, bum. Ok, znači kao ono slično s leđa. Gledaj. Znači čim te hvata za vrat, ova ruka tu, ova udara dole. Razumiješ, ova ruka tu, vidiš, to, tu, i odavde, vidiš, otvoriš ruku, tu, možeš poslije upustati, da. Nemoj ga čovjek ima ženu. Idete? Dobro, ovo je ozbiljna stvar. Pa jest, da. Znači, za vrat, vidi, to i nogom vidi. Znači, vidi, to, bum, hop. Znači, guraš ga ovom rukom da on prebaci težinu na ovu nogu. Znači, ti da stiska. Znači, on, i vidiš, može da se desi i udariš ga tu. I tu si možda ga udariš, razumiješ? I da ne pušta, da te davi, da je stoka, stisao, grč ga uhvatio, znaš, drži, vuci, kidaj. Razumiješ, ti ga dižeš, ne puštaj. Padamo dole, ne puštaj. Razumiješ, znači, možda drži. Znači, on te stiske dalje dole. Znači, ovim laktom, ako te drži dole, pritisneš ga, vidiš dim, iza uveta dole. Ok, šta pusti? Evo je, razumiješ? Ajde, probaj.